Ofanziva u Ukrajini se nastavlja sa tamo što je Lokadona je podnela rano. Opozicija je najavila šta je vlast sve obećala, a šta nije. Srbiju se dalje čisti na Srbiju se pojačavaju svaki dan. Prazno obećanje. Ne slušaj buku, slušaj sebe. Važan si ti, tvoja porodica, tvoji prijatelji, tvoj grad, naša Srbija. Kada dođe trenutak, uradi pravu stvar. Budućnost je u tvojim rukama. Aleksandar Vučić, Srbija sutra, budućnost u tvojim rukama.